Mi ćemo na ovogodišnjem sajmu da imamo izdanje Indmedije, Beoknjige, Odiseje, Vulkan, Smiley, Begen, znači to su u principu oni izdavači i izlagači koji su bili i do sada sa nama, koji su i na zimskom sajmu i na ovim letnim sajmovima, tako da verujem da će naši ljubitelji knjiga pre svega su nađeni da nađu sve ono što im je potrebno, znači što nude ovi naši izdavači i izlagači, a naravno kao što i obično kažemo, najinteresantniji događaj tokom prirodskog leta je obično Međunarodni folklorni festival. Ove godine ga radimo u smanjenom obimu, ali ga radimo, što je najbitnije. Prošle godine nismo uspeli da to uradimo. Imamo goste iz Makedonije i iz Bugarske. Oni će biti obe večeri ovdje sa nama, kao i ansambl Doma kulture koji će obe večeri nastupati. A takođe sutra imamo naše goste iz Stanih Banovaca, Vladičinog Hana i Zaječara. Oni sutra nastupaju ovdje sa nama, a za nedelju nastupaju još Bujanovac i Kladova. Okunimo samo iz Bujanovca i Kladova, tako da imamo znači neki dva ansambla iz inostranstva, pet naših ansambala i mislimo da će, i naravno ansambal Doma kulture, verujem da će naši sugrađani da budu zaista više nego zadovoljni kao sa folklornim festivalom u pitanju. Jeste u smanjenom obimu, ali ovo nam pruži priliku da pogledamo neke naše ansamble koje možda do sada nismo imali prilike da vidimo. Pozivam sve naše sugrađane, neka dođe ovdje na trgu i neka uživaju, znači mogu da pogledaju knjige i da pogledaju koncert.